okreni ga drugčije. Tako, pusti nek ide. Snimali? Ide li to na vreme? Ide. A? Ide. Je li dosta bolje nego prošli put, jašto? Si lud, pa prošli put bi se... Ja sad sam već to biti, znaš, jer će opet ravno. Vidiš koliko će, ja sada sednem na vamo, na ovo, vidiš, ne pomera ništa. A? Prošli put si dizao do ovdje. Evo, rekao. Dolazim kod tebe. Malo sam ti davio. Ne mora više ni da pecam. Da dana sam obavio. Ja mislim ovo selektivnim motorom, što u ruki bude vrh. Kako reći? A? Kako reći? Ja kao da je vamo 5 metara. Htio ja još malo prećkarnim tamo kad si bio, si sađi. Sad ćemo samo da vidimo kako je vožnji, koliko će da ga